Evo, daj, radi. Radi. Oh my god. Terrorists win. Evo, deće. Prosto bi jako malo bolesto. Može. Koji što bi pričao šta je ovo? Pešer. O kako će READYTOPLAY da putuje te u napada. Kažu ajde. Rekord. READYTOPLAY. Oh, really? After epic war at the weaker smoke. Roger. Retri. Jel slika. Kažu jeste, dobro. Ište se gleda, ište se gleda.
Record go. Camera rush. Evo, ready to play, kako napada. Radi ću ja, a ovu... Uvijek je mid. Skidio je dva, jedan je škrta, jedan je dva. Pali taj. 3 na 2, pali će. Kod mida. Znači nekako hatić. Ja je taj pleta, ovaj, 2 na 2. A mi smo bolji sa VKP, eto, drugi za VINDICTIVE. Dobra runda. Ajte redi koji raditi sad. Evo nam razi mid. Ako mi je uvijek tu. Pa. Jedan od tri. Probat će par za pare. Uvijek će. Pa da, na runda za VINDICTIVE. Forza je sve ovdje za play. Kupili kaoš. Niković ide škripu. Hector ih je čuo, vidio i vidi jednog. Tako što da uštine failoga. Prašte na ulici. I koji skida drugog. To ide jedan će dolaći hatić. CT da ide. Čekat će ga Van Dijk. Co mi čeka Wood? Hatić će da save-a kaoš. Samo da je put. Ovako ljudi, kad me pitaju nešto, strašno. Probat će uvijek uključiti Van Dijk. Tu je jedan na Balkaju. Eko su Hector i... KK. Luka gleda bananu. Predator probat će Z. C ide ka banani. ACC probat će niš pika. Opa! Pa je on B. Evo nam će probati sleđu dubije nekog. To je radi. Pa. 3-3.
Kad skida predatora, to bi pokušao da skine ovu kući. Da li će uspjeti? Pauke su idu ze. Da imaju vremena, 20 sekundi. To bi će provati mid. Au, kakvi fail je ovo bio. Prolazi mid, ne znam da je tu. Planta, iskinut će ga. A da, pale cijeko. Nema vremena. 3-1 za Vindictive. Uha, sam se razdoleo. A tu je da se snima mora. Probat će 2 mid. Ivković ide k zelu. Sada je ovo je C negde. Nema je C. Evano ulazi sajt. Kakički da. Pa, bara jedan. Nego da Hatić može da reši ovo. Panta B, tam najk. Hatić 1-1. O, on ode. Ode A, Panta B. Evo, tu njega. Pa daj ga čeka CT. Proći na prvu. Hatić skida. Pa najka. Ima def. Mislim da je 4K za Hatića. 1 HP. Četiri jedan. Postoji, postoji READYTOPLAY. Hey, wake up. Kako je puka, šta je ovo? Eko smara. Daj, će probati. Ilicu. Vid. Ipku. Ekstra. CT. 3-3. Nema je C. 3-2. Uzeo ću C. Ipku će probati da prođe. Ipku. Ostoji. CT. Hatić. Labe je. Izgleda će sejvati ovu. Iako je čekao ulicu. Evo da ide CT. Uzima AVP. To bi vao KZ. Hatić i dalje čeka da skine pušku. Četiri dva. Dobit će to tri. Vraća je ljud. I dakle skidaju AFP. Dve. Skinute. Peto tri. I koji skida. Rasvesta. Policija. 4-2. Vindictive. Predator ulazi kuću. Ovo će da skine ovog uze.
I'm supposed to give a tip. Glad I'm left. Oh, it's just here to prove a Gubby old glove and handy. Yeah, there you go. Opa. Wow, God, I'm afraid that's what's funny, Evan. Chapter 3. Ću biti jako ja više vidaktiv. Hector je kupio. Pa ja zvuča. Jedna osnovica. Izvrtena. 3-2. Oh, it's still a bit. There are you, it's a yet a bit. Close the bit, it's not set. Because it's set to seller. Hvala jedan, jupo. Skino je C. Jedan je jedan. Možda je do tebe. Ko piše ovo? Kažadbe. IP sobe na gleda. Evo. Svare. 4-4 je. Svi prošli, vi takvi. Jedan na 4, juka. Ovo ti skide koju pušku. Au, kako fail. Pa bi ga skida. 5-4 za ready to play. Evo, rate s... Op, listo. Šta je ovo? Svako kože radi kiti. Biće kiti na severa. Evo to ora tako štima. Rekao je rope da sve bude tu. Fire in the hole!
We'd have to crisp it. This is set. Fair out. Треба хати чиюк. Петр дошел иджа. Зарибливо. Скида юку. Хати че 1-3. Petra će da ispika. 6-6. Ajde, evo šta je ovo. Ivković, ha ha ha, ali se... Ivković, ali... To je lepo što radite. Zato ću probati vid ili z. Ovo će škripti. Rasvest, dva. Tri ubistva. Palice. Evo, da li su ravestili. Sada će probati... Kopsuje. Pauze. Piš.
shoot it. Sweat. A napišem ko šta treba, ja sam napisao. O bože. Ajde vidimo ko šta treba. Ovi telefon. Moram pusti pauzu. Prvi video. Smaram. Prvo da bude kako treba. Vrate suvis. Hoji ga bez impulsa I bez toga da rate. Opet, a ovi igra neću ga sveta. I šta, nastavit ćemo. Pa ću na telefon. Da li je okej sve. Okay, so or just Vidi ako vide, izgleda razpeli bit, vidit ćemo. Ću skidat k. Jedan je barana, jedan z. Ovo će z. Hvala kill za ovaj dajka. Tele sada. Evo vidim bakticu. Tej bombu vidati. Pa, 3-2. Laga. Defa predator.
Forsa bi bit aktiv. Skidaju trojicu. Sada to će probati skidaju neku pušku. Kada sami. Če ovo... 10-8. I koji skida dvojicu, jedan je kuća, dvojica su kuća. Ajde, to peću probati da... Poslije da sam nešto da banali. Dvojica se ne radi. Sve da to skida dvojicu. Magari 2 kila za predatora. Predator pišu Z. Skida jednog. Ovo je ostalo. Ulaze A. Skida dvojicu. 2 na 2. Ovo je C. Kod škripe je Luka. Skida jednog. Ovo je mid ide ispika. Kada runda za vidaktiv? 29. Ovo će Juka vidjetika. Kada to rode CT? Iako je gdje, gdje je gdje? Evo ga prišao. Kako je gdje? Evo ti štio na dvojicu. 2 na 2. Ovo. Kako je ima 2 na 1. Evo ga za sada. Biće ovo... 11-10. Bore to bolje malo vidaktiva koja će idu do prve pobjede. Iva se Bo3. Sljedeća mapa je Mirage. Sljedeća mapa Cable. Kako dobar je, zabija. Vrato će probati ulicu i mid. Ovdje se bohtaju sajti, preda progleda škripu. Ivković pika bananu. A najte gledaze. Ulaze, ulaze. Ulicu. U sajpa je ono, skide jedan.
pazio to. Četiri jedan, nema šanse, Ivko će to možda isto. Pa jedan, skido u. Pa. Tutak je 12-10, koristi napijek. Skida gdje? Evo, čekao bi ovog sam je 3-3 3-2 Top je ušao sajt 3-1 Evo, vratio se skida Zutop je 30 koristi daću dali su malo gas ili će rašati B dakle tu od B uvaći su mi skire jednog pa 3-2, valjda ih će probati bananu kao 1-1 znači dvojica banana Juka tu čeka ih pa dobro šta je ovo bilo sad 14-10 za vidak To će mid, rasvest K skida Z Juko skida Uvijek Petru skidu mid Ulazi polako A Evo ne ima like Pa je uvijek Kako skida posljednji 15-10 Koja skida skida Izgleda će opet B da rašaju Da, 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 uloži B Peto, iz G, skira 1 Skira Z, predo, peto 3-2 Korist Redaktiv 2-1 O, krati, skira bom, bom G, G Druga mapa Reš Tvoj Kakav kriš je bio I je prve žundi Teka će smoke opet Prve
Joy. Ušao. Tvar. Restart. Jedan. Smoky door. Evo, Vindictive će proći rampu, Juka će kuću. Evo se povaka na A. To je C. Pa ja ne budu za neki svoj. Juka je povukao kao i Hector. Ide kuću A. Juka će probati rampu. To je C. Kući. Ali može Juka da reši ovu rundu, ali teško je ko je. U, dobio je glavu tamo. Joj, skida. Stvar ula redi tvoj. To je ovo kupio štip. Trče mid. Vidakir. Ulaze. Joe skine vojcu i jedan na kraju kill za njega. 3-0 vode ready to play. Mislim da će dobiti ovu mapu. Kuću Hector i Hatić. Uzimali PKK. Skida i kuća. Hatić skida B. Ulazi B ovako. Te spavio je. Ovo će ga skidati PKK. Hitler je tako. Skidam na kraj, kuka je otrčao. Hvalite će. Predator ide kuću B. Kako napravio tu? Ide, ide. Prvu mapu dobili Vindictive. Druga mapa bi reš vode 3-0 ready to play. A Bo3 je vod, a da. Bo3 je vod. Dva na dva. I Hatić, dva ubistva. I jedan. Za Reddit play.
Sam žida. Hector je rampa. Rade rampu i kutu. Rasta skida ovo. Evo se, skida Hectora. Au, dobro žuto za ready to play. 3-1. Hatić kući, 4 HP-a. Teško da će ovo rešiti. Evo se. Final kill za njega. 4-1. Sa, ready to play. Iković će da vam pika. Kuću B. Skida Hectora, skida Juku, ulazi short polako. Rasvest je u konektoru, čuo se jedan mid predator. Fak, uveravanje je ovo bilo. Pet jedan za registru. Ulaze rampu. Ali zato je kutu. Hatići. Juka skida jednog. Evo sam u sajtu. Evo nam skida Hectora, skida C. Hatić skida C. Stvarno dva je. Hatić i Rasic. Sveti Vinkovića evo na. Evo nam skida jednog. Skida je drugog, ja moram. 6-1 za READYTOPLAY. Hector skida dvojicu. Ulazi A. Hatić skida jednog. Hector skida jungle. Postoji je biće konektor. 2K Ivković. Prvo će da reši. Jedan je sandwich i drugi je rampa. Drugi je rampa. Prvo će da defa na prvu, Ivković defa. Defa Ivković na prvu da defa. I skido Hatića. Lagana runda za redicu play. Prvo će naš mid. Konektor ili short, vidjet ćemo. Ići će short. Flashaju, smokeru. Skida evo na K. Ovo je short. To je Julie. Ište je skida jednog. I K. Ono dva ili tri ubista nisam vidio. Ište je ušao boost. Ili iza leđa. Predator gleda će save-ati. Da, save-at će ovo predator. Ili je para. Ali ono. Sada će. Pauza rek. Biće. Čekaj, predator. Rek
Ali što se... Kažete kad može, koje traže biš pauzu. Vidaktiv. To je bilo da je pauza. I pust. To je bilo da može da bude pauza. Posta pauzu. Prvo će valko B vidaktiv. 7-2 je rezultat za READYTOPLAY. Prva mapa je pripala vidaktivu 6-10. Puskav. Piković, OSP. Džuli skida dvojcu. Pašovanje. Dvojcu skida Džuli. Jutka. Skida dvojcu. Protiv skill Juka, Irković rešava. 8-2 za READYTOPLAY. Evo se skira rasvrsta, gustu, evo ga rote. Kaži. Ovaj, jedan bi imao CVD rate i, jedan bi imao CVD rate i ovaj raid. Jel namesti? Nema, uopšte nema. Ti da vidiš? Nema veze, jebog jebog. Ne žali se niko čuti.
Ovaj Van Dijk, uđi da vidiš. Nema crno da vrati i ovaj... Rek. Hector ide rampu. Katić proleti. Tu iskida jedno. Evo nam skida drugo. To je sve. K, dvoje sve. Kako je dva šeja i pa. 10-2 za READYTOPLAY. Inković predvodi READYTOPLAY. Se under skidaju trojicu READYTOPLAY. Jedan na četiri Katić. Ima dalje da skida. I danas dva za READYTOPLAY. Koji će koji odišao, prikaće bek kuću. Evo kao. Ovi su rampa, eko su. Pa sad ide C, ide rampa. Evo da ga skida. 12-2 za READYTOPLAY. Buddy was moved to your channel. Stop. Nije tu. Koliko je ovi? Prva mapa 16 za Redaktiv protiv READYTOPLAY. Druga mapa 12-2 za READYTOPLAY. Mi reći. Či ružiš da gledaš? Piki. A puno je koliko je, brate, sam čuo. Pa prva mapa za VINDICTIVE, druga mapa vodi READYTOPLAY 12-2. Koja mapa je prva bila? Tuska, druga mi reš. Izgleda će si igrati treća. Češ dužiš da gledaš? Udre, 3-2. Half. Terrorists win. Ede pa je prva taktika će izgleda biti u vidjece. Tri će ući i do. Pa je kuću. Ati će uvjerava. U zoni B, ovo je fake. Parita će na A. Tu su evo Nikolić. Oni misle da je cena B. Parita je na A. B u je vremena stigni. Pucat će bomba. 365.
skida Juković, dvoje, troje skida Juković. Da, gara room da, da ready to play. To bi dva i... Radit će ovog puta. Te će biti dobro. Ulaze 26. Se i kuća džuvi. Ulaze šut. Faktički je dobro. Sparka je džuvi. Prezno skidam još jednom. Juko ima 4 HP. HP prezno ga skida. Petno zva. Gjeba ovdje. Be kuću. Postoje su vidjeti da je izgube. Skida kuću. Kuka skida dvoje. Dvara jedan. Uzeo je cijeli Iskuć. Iskuć trči da pantara. Pa daj. Ostano be. Kajtara, Jukuj. OHP Van Dijk. Ovo će da ga skide. HP, Juri ga. Van Dijk. Skida ga, Jukuj 1-1. Da će da ga reši. Armano. Eći ti izađi. Idemo vidjeti kako se čuvati kebo. Idemo raditi opet taktika. Kada bi džuli. Ići će mid. Ili Matrix. Nećemo. Valka će vjerovatno mid. To je Julie. Hello.
čeka Hatić, tri ubistva za Hatića, pa je C. I lagano robio za Vindictive. Lepo su to sačuvali, odnosno Hatić. Disconnected from your channel. Here we go. Plant a unit. Hatić. Skin arrow. Sajtu su ukrštili su. Da bi je Heaven i Julie. Hatić skin arrow. Skin arrow. I Heaven. Rešava. Jer je ovdje biti gustova bapa. Evo sad READYTOPLAY šta će napadati. Skidaj juku. Ulazi. Sve to čiste, kak. Tako je. Ulazi će probati skidaj pušku. Ulazi sajt. Skidaj da je... Skidaj da je na sajt. Skidaj ga. Skidaj jednu pušku. Dva ja za READYTOPLAY. Ima veća skida Jarov, Givković skida Juku. Probat će B. Juli sa C. Samo vam daj kod. Probat će mid. I jedan je povuko. Skida Rasmus, Givkovića. Ulazi mi kolako. Tri su na B. Skida Jarog. Pa je C. 3 na 2. Evo je skida. Opet je pa C. 2 na 1. Evo je će probati. Dobio hit od scouta. Rasves. Scout. Player. 2 na 2. Vode. Ima B. Ulazi redan na toj. Prašno. Ja to skine jednog. Prašno. I koji skida Hektora. I koji skida protiv Hatića. Ima 100 HP-a. Skida 2. Skida 2. Hatić i koji skida. Skida i koji
Svi dva za READYTOPLAY. Skidaj kući Hektora. I tu skidaj Juku. Hajka pali sve hati skidaj Predatora. Uzeo pušku. Rekao je svojima da povuku na vidu. PK je ostao. Skidaj ga Džuli. 3-2. Hatić rasno skidaj. Rasno skidaj. Ivkovića. Evo ga. Joey gleda. Sajtuje. Evo ga skida. Rasu s tapom. 1-1 protiv Joeya. Gleda će ga skinuti. Će igrati na vreme. Oh boy, kakav kill. 4-2 za READYTOPLAY. Hatić valka KP. Prvo će da skiraju na krku. Evo kako će to da izgleda. Rasu skiraju dve puške. Dobar javi peva bi scoutao. Skiraju će još jednog javi. Hatić skida jednog. Uđeš Hatića, 6-2 za READYTOPLAY. Rašu će be READYTOPLAY. Evo to skida Juku. Drugi skidao rasuta sa HK-o. 4-2. Gdje se završi? Igraju. Pisa napisa. Emir. Kako napiši? Kako? Emir. Čekaj. Ko spadi zvuk, ajde. Napiši im, čekaj ovu ulozio. Ajde. 5-2 je da READYTOPLAY treća mapa. Šest, dva, tri, tvoj. Evo mi i tuđi. I krišta mi priča. A šta s tim? Skida jednog Predator ubija. Ivković je da probava mid. Rasta se skida. Zato da je sače to. Rasta skida Predatora. To je Džuli 2-1. Ima C.
Pajta će sad tu. Pajta je... Pajta je jedan. Kaspiva ovo. KK. Krstiće, kak to ga skida. 6-3. Predator ide polako sa C na B. Valka. I kuk skida Juku, kak skida C. Vandaj skida kak hek. Evo ga, uzima C, 2 na 1. Rasvet skida letel, 6-4. Koji skida Valka. Valka ju. Ko je da Hector? Ko je da vid? Ko je da kola? Drugi sa USP-om skida Hectora. Hatić. Pustu vam. I uspio da samo jednog je skinuo i uspio da skinuo više. 3 na 1. Kratka Juli. Znači će mogu skinuti ovo. Dobri flash. Našao ili dvojica. Skinuo jednog u nasled. Ovo HP. Ovo ga ofo. Išto iz skida. 7-4. Rašat će bio u READYTOPLAY. Skida drugu kaletel. Prijatelj. Ilković ih čeka. Skida dvojicu. Kak će ju. Rasat će sejvati ovo. Van Dijk. Bija Julia. Pogu. Rašat će ga. Rasusta. Skida jedan. Fail. Drugi put ga fail. 8-4 za... READYTOPLAY. Oprosti, ja sam malo bolestan.
Šta se radi? Skida predator jednog. Kako skida pravo, da ona skida KK. Ulazi na B. Tri na dva. I tri je jedan, opet treba se staviti pravo. Išta ne može. Sljedeći je ovaj P. Skide jednog. I u kuć. Pandajk se žrtvova. 9-4 za READYTOPLAY. Evo uzima C. Drugi skinja na B. Prosto Hektora. Van Dijk skinja. Ivković skinja Hatića. Jasno je sam. KK na B. Al ga failo. I drugi skinja. KK. 10-4. Ovo je znači TT mapa, tako da mi će ovo vidjeti na READYTOPLAY. To je tako ovako, sada to skida jednog. Da je skidao sajku. 3 na 2. I 3 na 1 rasvest. Sam. Nećemo. Ivković ga izbuši. 11-4. Kad može. Može. Sada restart. Gle. F. Evo. Redaktiv će napadati B. Tri su B. Kupio su H i def. Ču ih. Bacaju 3K, išli skido dvojku. Trojci skide Ivković i Džuvi 2 kila. 24 za READYTOPLAY. Evo šta će sad. Redaktiv. Prvo će mid, četvoro mid. Evo nam skida Hektora. 3 na 3. 2, gdje se zapisao. I pusti. Da, dobio si dobar hit. 2 hit dobili. I prvi je Ljuka. 2 kape, ubiti ga. Ivković. Skida Ljuku. Rezultat je 34 i korist READYTOPLAY-a. Loše taktike izgleda imaju u redaktiv. Na ovoj mapi. Skida Ivkovića. Pati skida evo. Probat će B.
dođu i valjda ih skidaju Hektora i SK. 3-3. Predator skida Hatića, ali tao. Evo imaju 76 HP-a. Evo šta će to da... Ode. Valka rasvest. Predator ga čeka VP-o. Ovo je Predator. Skida C. Juka je na midu. Ja daj ga skida. Je rezultat za READYTOPLAY. Predator offo. Rasvesti kako skidaju i koji će Predatora. Međutim, Joey ubija KK. 3-2. Ima korist VINDICTIVE. Evo je skida na midu 2 valka i B. To je Van Dijk. C na B. Dobio je C na Hatić. Evo je povuko. Mi su videli Hatića. Istočat će možda na 20 sekundi. Hatić. Nice pit. Valjda ih samo sebe flašo. 30 sekundi. Valjda ih skida Hatića. Rezultat 5-4. Korist READYTOPLAY-a. Sve je spolu. Hati skida, evo da. Kako skida kratko. Ivković skida. VB je jednog Vika. Valka će Juka i Hector. Kaže Ivkovića, on je 2-1. 1-1. Ivković, 3 ubistva za njega. To su smoke u test. 3 ostavite na testu. Treba to je to. Kasnije snimanje.